Nije, pa onda bi mi ostao ožiljak, jel tako bi vidio? Ali udarila te ovim te udarila ovako. Pa ne, nije, nego vidio sam odavde BOOM, bitch. Jesni. Mokro ti guza. Da fuck. Sad, eto, A fuck on. eto ti je. Fuck on. Ajmo da snimamo jebem. Čekaj, kak se vidi? Pozdrav svima ljudi. Da vidim. Opa, Frozen, brate. Kako se vidi? Znam! Ja vidim. Hoće. Idi stavi tamo, Niđo. Ko je pored mene, neka stavi tamo. Jebote, vidiš se samo ja. Ajde ovako. A ko Filipe! će drži? Ko će drži? Eto, nemam pojma. Veliki pogled. Samo kašine. Ali uselili su se ljudi. Dobro, idemo. Šta? Neće mi biti Živana. ovdje stavi, brate. Okej. Neće A ništa. mokro? Neće da smetaju. Mokro. Pa ti propušta vodu ili? Propušta. Pa ne, imaš masku, valjda. Ovako, a? Da im. Možeš drugačije da kreneš. Ovako. Da. Pozdrav svima ljudi. A Ne, da stojim? drugačije i tako da stoji. Tako? Ne mogu ovdje ni punjač, trebam ovako. Može. Činim kako se vidi. Super! Super. Hajde, hoćeš ja da snimam pa da... Ne, Da pobegnem da. Da. Neko je... Ovo već počelo snima, jebem ti.